Dobar dan, dobri ljudi, gdje ste superhumani, šta radite, kako ste? Utorak 21.6. a ja sam već treći dan na odmoru u Beogradu. Ako niste gledali vlog sa Ade Bojane, bacite pogled, tamo je bilo baš dobro. A ja nastavljam, palim u Hrvatsku, znate onu priču, Lastovo, vamo, tamo. Biće to super, a i sami ćete vidjeti. Nego današnji dan, to ti je dan pred put, dan kad treba da se spremim, svašta da uradim, uživat ćete i u tome, vidjet ćete, bit će zanimljivo, dinamično. Krećem iz hendikepa, kola mi na servisu, brate, treba i za to da se izborimo, ali pre svega nisam 100 godina video mog brata Kineza. Gdje si bre, brate moj? Šta radiš? Kako ide, a? Čekam tebe, brate. Kako si mi filmski glumac, vidi ga. Da se zna, nije me čekao nešto preteran. Nas dvojice imamo akademskih 15 minuta do života ugleda. Tema koju želim da provučem kroz današnji vlog je u suštini koncept koji sam već napravio za Vivaldi forum. To je biznis forum na Mokroj Gori na kom sam trebao da učestvujem. Ogromna mi je čast bila što sam pozvan među svim tim, ajde da kažem, facama iz sveta biznisa i uopšte ono naše zemlje i sve to. Baš mi je negdje bila čast da u svemu tome pričam. Na ovaj način želim da se izvinim pre svega svima koji su došli tamo da bi čuli mene između ostalog na Mokru Goru, a onda i organizatorima koji su veliki carevi, prave sjajnu stvar, tako da bacite malo pogled Mokrogorska, to je sjajna stvar i nadam se da ću dobiti priliku da to ispravim, jer iskreno lože me te priče, ono, kada izađeš pred publiku i predstaviš im neku ideju, motivišeš ih i pokreneš ih. I pošto je tema Vivaldija ovog, to je prolećni Vivaldi, bila why not, zašto da ne, ja sam sebe pronašao ono na hiljadu načina u tom why not fazonu, tako da, ono, želim da pričamo o svemu tome i pre svega želim da vam kažem da iz ličnog iskustva znam da su ograničenja u životu tu gdje ih vi postavite. I ono zavise od vašeg okruženja, od onoga šta ste učili, od onoga u šta verujete, ali u suštini kad se oslobodiš tih ograničenja, provališ da je sve moguće. Eto, ja nisam se trudio da dokažem, trudio sam se da napravim nešto, ali u svakom slučaju, ono, shvatio sam da je sve moguće na dosta primjera, tako da pričat ćemo o tome u nastavku. Ovo je trenutak kad ćemo kod konkurencije da sameljemo ovu našu kafu, zato što nam gospoda nisu samljela, šta da radimo? Ali bar imamo dobru konkurenciju, ljubav. Kinez mi je mnogo drag burazer, jedan od ljudi sa najjačim karakterom, sa najvećom determinisanošću na svetu, bukvalno mom, tako da ono, jako mi je zanimljiv svaki susret s njim i mnogo mi je drago da smo burazeri, da smo se zbližili i eto, s tim u vezi bacite pogled na njegove videe kada je ustajao u 5 ujutru mjesec dana ili kad se mjesec dana kupao hladnom vodom, ledenom vodom. Imam i ja uticaj u svemu tome, ali u svakom slučaju mislim da je zanimljivo, da svako može nešto da izvuče za sebe. A sada idemo, sljedeća stanica, kupovina sanitarija, renoviram si kupatilo dok nisam tu. Ja mislim da koristim posljednju priliku na svetu da renoviram kupatilo u Srbiji, jer ono, svi keramičari, svi koji znaju nešto, svi dobri majstori odlaze polako na zapad. Tamo isto frka za majstorima, s tim što su tamo majstori bolje plaćeni. Pa može neko i da se nađe tamo i da bude plaćen. Ali u svakom slučaju, sredit će se to kupatilo, bit će to dobro. E sad treba doći do prvog tima, treba snimiti nešto malo sa bratom Martinom, da ćemo se vidjeti metar dana, to je za nas baš dosta. A moja why not životna priča počinje davno kad sam krenuo da igram košar. To je moje neko prvo zanimanje za koje sam rekao ono, nisam ni rekao why not u suštini, nego ono, to je prva neka normalna ideja nakon što sam prošao one faze da hoću da budem kosmonaut, da hoću da budem moj ćale i sve ostalo. To me Boga mi držalo dobrih 15 godina. I ta košarka i ta sportska karijera i sve što ide uz nju u suštini za mene bio jedini put. Ja praktično do 19. godine nisam ni razmišljao da bih bilo šta drugo mogao da budem i onda taj trenutak, ta odgovornost koja je nama poverena prerano u životu dok se ne osvestimo da upišemo fakultet, ja sam taj trenutak iskoristio da kažem zarađivat ću brdo love od košarke i onda mi treba neka veština da znam gdje ću da investiram tu lovu, jer u tom trenutku svi moji saigrači stariji su investirali uglavnom u neke stanove koje posle izdaju za 200-300 evra. Nije to bila dobra investicija, ja sam bio u fazonu, to je to, kao sad ću ja da budem ekonomista, ali ni u jednom trenutku ja nisam imao ideju kao sad ću ja da uzem da obučem modelu i da idem u tom modelu svaki dan po ceo dan da radim za nekog drugog, nego mi je ovo bila ideja. I onda kako sam sa tom košarkom, ajde da kažem, sad već mogu da kažem, postavio sam je na svoje mjesto, izvukao sam svoje lekcije i ono, smatram to jednom pozitivnom stvari, ali u isto vrijeme i nečim što nije ispalo kako je prvobitno planirano. To je ono bio moj prvi why not, jer u suštini kao why not da ne radim ovo nego da probam da živim neki normalan život, jer ovdje jednostavno jako je
eto, bilo talenta, bilo je perspektive, nije bilo dovoljno sreće. Ta sreća negde mnogima fali, neko se povredi, neko ne dobije pravu šansu i to. Ali ja sam preko toga prešao i negde onda bilo je why not da izblejim malo. Ali u stvari, taj moj prvi why not, recimo da je to, neću biti košarkaš, bit ću nešto drugo. Ajde da probam. Opala, dobar dan u preduzeće, vidi kako je. Ništa, evo, među vreme. Gde je moj kerojna, gde si vre, druže moj, gde si, gde si, gde si, tufnica. Bam, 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 bam. Moj brat, oće snijamo nešto, a da, darčimo fotoaparat. Nije reklama. Nije reklama, ali je limunada. Izvolite. Ti si limunada od ortaka, daj da probamo. E, ovo je idealna prilika, brate, da predstavimo Martina Makedonca i premijata patike. Prve makedonske gilje, brate, na svetu. Jel mogu se crtaju grafiti u tim patikama? Znaš da, ono, kao imaš one grafiterske tike, pa kao. Imaš te patike, razumeš, za blejače, ulične blejače. I dakle, moj prvi ozbiljen why not moment u životu događa se, taram, događa se u trenutku kad shvatam da neću da budem ekonomista i ako to studiram i kad već uveliko nisam postao košarkaš, izblejao sam malo, provalio život i tako dalje i onda taj trenutak kada smo Chile i ja, tačnije Chile, moj kum, otvorio je pro gym i ja sa njim, ono, prvi do njega, bukvalno pomagao sam mu u svemu i ono, kao trenirali smo, bili smo tu dosta, provodili dosta vremena i ja sam se dosta interesovao i onda kao krenuli ljudi da me cimaju da budem trener. U tom trenutku zanimanje trenera ne liči na ovo danas, dakle trenera su imali ono ceca jeca seka, samo one bukvalno, a uopšte to pojam kao personalnog trenera i to je bio jako redak, džimovi su bili nešto gde ti dođeš, platiš 20 evra i treniraš i to je to. Mada ja koliko sam se interesovao i koliko me to zanimalo, u jednom trenutku sam prelomio i pristao ono na nagovaranje jedno dvoje ljudi koji su htjeli da ih treniram i odmah ono to je krenulo i ja sam vrlo brzo stvorio tu neku ekipu oko sebe, a i to zanimanje je malo krenulo u tom pravcu. Tako da, eto, možda u tom trenutku i nisam sebe doživljavao kao jednog dana ću da budem trener. Ja danas i nisam praktično trener, ali i jesam, znate i sami šta danas radim i kako to izgleda, ali eto, tu sam prvi put u stvari shvatio da nije jedan čovjek jedno zanimanje. To na kojim smo mi temeljima odrasli i naši roditelji i to, pa doživljavamo da je to kao završiš faks, ceo život radiš i onda penzija, to više ne postoji. Čovjek treba da zna dosta stvari, treba da uvijek ima plan B i C, realno tako se i mnogo bolje živi, a i na taj način sa tom filozofijom, ovo je vrlo važno, sa tom filozofijom u jednom trenutku možeš da dođeš do toga da radiš, a da nemaš osjećaj da radiš zato što to voliš, zato što to smatraš svojom suštinom i zato što negde te to ispunjava. Ja uvek kažem za nešto, kaže neko volim svoj posao, a ja kažem dobro, ajde recimo da te sad pogodim sa 3000 evra mesečno, ono, samo ti uplatim na račun, da li bi isto to radio? Ako bi, to znači da je to zanimanje, to znači da to radiš iz ljubavi i to znači da je to ta suština. I to je za mene bio posao trenera u tom trenutku. To je taj prvi why not, sljedeći why not će se desiti kada provalim crossfit. Ali to sad kad završimo snimanje da me Marti ne bi ubio, brate, što sam došao ovdje da pričam u kameru, a ne da radim sa njim. Imamo dogovor. Fotkanje i snimanje je bilo strava, vidjet ćete i reelse, vidjet ćete i fotke u nastavku, bit će baš super. Taj why not kad sam postao trener je u suštini najveći why not za mene, zato što nekako izašao sam iz tih okvira onoga što se od mene očekuje, shvatio sam šta negde radim zbog sebe, šta radim zbog drugih i kako da što više radim zbog sebe. I tu kad sam postao trener, to je već onda bilo lako i u tom trenutku provaljujem crossfit. To je možda i najveći why not koji se desio, da ja u trenutku kad provaljujem, da je to jedna onako osim gotivna stvar koja se meni sviđa, energija, sve ostalo, jedna super stvar jer konačno te plaćaju da treniraš, a ne nužno da igraš utakmice. To je meni bio najveći problem kod košarke jer znate i sami naše podneblje, ono, strah od poraza je mnogo veći od straha od smrti. A ovo je u suštini sport treninga i u sklopu sa tim i tima što sam ja već ono prešao negde preko toga da budem trener i da ne moram da budem ono što sam studirao, ja sam sad u fazonu da otvaram gym. To kako sam ga ja odsanjao, delom po ugledu na crossfit gymove, a delom po ugledu na
na sale u kojima sam ja odrastao, pre svega u hali Pionir, pričao sam vam o tome, Nole, Viktor Trojicki, ovaj, onaj, svi smo drugari iz te priče. I ono, kako sam ja sve to zamislio, to je sala bez tegova, liči na one američke crossfit sale, ali opet niži plafon, industrijski dizajn, kafić do pola. To oni nisu provalili, to sam ja provalio, ja sam bio u fazonu, ajde da se svi okupimo, cela moja bivša, sadašnja, buduća ekipa, sindikati, THC-ovi i svi ostali, moji prijatelji i svi ostali, da sedimo tu, da blejimo, da treniramo, da se družimo, ko će cirka pivo, cirka će, tad se pojavilo kabinet pivu, ubacio sam ga i ono, to je jedan najveći why not. I takvi u suštini najbolje prolaze, naš ono, inovatori, ne oni koji su iskopirali pa već toga ima pa je to prilično zihjet, nego baš oni rođaci što su nešto izmislili, što žive taj život, dakle ne ono biznis uložio sam 300.000 evra, živim taj život, tu sam da vam pokažem, da vas uvedem u to i da onda blejemo zajedno. I ono, taj why not mi se isplatio, to je i ovo sada sve što vidite, ali i ono, iz toga je nastalo sve ostalo, tako da, eto, prvi tim, koren, najveći why not u mom životu i why not koji je otvorio sve druge why notove. Opala! Drugari, vreme je da se jede i da se piči dalje. Znate da ja volim ove bowlove, vidi kako je gotivno, šareno, sirovo, zdravo, obožavam to. Ono što sam htio da vas podsjetim, to vjerojatno i ptičice znaju, Volt, aplikacija za kućnu dostavu, glavna prednost što svi najbolji restorani u gradu podlažu recenzijama. Pošalju nekom lošu klopu, oni mu daju keca, oni imaju lošu ocenu, niko neće naručiti od njih. Tako da nađete nekog sa dobrim ocenama, naručite od njega, uživate i sve to, brate, kod Vuk 1 Vuk, dobiješ 3 puta 200 kinti, malo da te poguram, da onda možeš da naručuješ preko Volta kao car, jer? E sad je vreme da se jede i da se nastave pripreme za put. Koliko intenzivan dan, to je neviđeno. I Vokić, hoće ovaj auto da tera još neko vreme, a? Ovaj auto će da tera dok ti budeš teo da ga vozi. Brati, kako ja da zamenim ovaj auto? Kako? Lepo mi je što sam u svojim kolima. Iako sam bez njih bio samo od juče popodne do danas popodne, nedostajala su mi, trebalo mi da završavam stvari. A moram da vam kažem da sam jako zahvalan na ovim kolima. Toliko su me dobro ispratila, toliko mi je ono važno da imam dobar auto, jer toliko putujem i sve ostalo, da ono, stvarno sam zahvalan. Još te zahvalan sam na svemu što imam. Nikad više ne gledam ono šta nemam i da budem nesrećan zbog toga ili šta želim da budem, pa kao ne živim u sadašnjem trenutku, nego samo to da postanem i još samo to. To ne radim više uopšte, nego u stvari sreća dolazi baš iz toga da uživaš u sadašnjem trenutku, da uživaš u putu, da budeš zahvalan na malim stvarima. Svi mi možemo da budemo zahvalni na tome što smo se uopšte rodili, što imamo da jedemo, pijemo vodu, da imamo školu, da imamo bliske ljude, da smo našli ženu, muža, da smo napravili neku decu, nešto ovo ono. To su sve neke te male stvari na kojima ti možeš da budeš zahvalan, možeš i da budeš nezahvalan rođak i da uvek budeš nesrećan. I onda je nebitno da li imaš milione, milijarde i sve ostalo, ako ti iznutra ne proizvodiš tu sreću, zahvalnost, dobru energiju, ništa ne valja. No nisam hteo o tome da pričamo, nego da pričamo o najvećem why notu, najvećem zašto da ne, ajde da kažemo možda i u mom životu, a to je da postanem influencer. Prvi korak toga bilo je da sam ja ono imao Facebook bukvalno za svoje prijatelje i ono kad izlazimo, kad se zezamo, kad se razvalimo od alkohola, da malo ostavljamo tu neke statuse, razmenjujemo fotke, komuniciramo, ajde ja sam imao dosta drugara iz košarke koji ne žive više blizu i u jednom trenutku ja da otvorim prvi tim, jeli, provalio sam da treba da otvorim, znači, taj gym, taj prethodni why not. Koristim to što Facebook tada u tom trenutku još nije bio like, nego je ono bilo, napraviš grupu, dodaš sve ljude koje hoćeš i praktično besplatno možeš da imaš reach do svih. Tako da ja sam dodao recimo 2000 ljudi u Srbiji koji su bili zainteresovani za funkcionalni trening. Samo sam krenuo da kačim iz nove sale, kupio sam Strava opremu, osmislio sam dobro, dizajnirao dobro. Bilo je drugačije, totalno, znači bila je diskoteka, kafić za trening, bilo je Strava. Jednostavno, uspeo sam ono da napravim nešto drugačije, da zainteresujem ljude i da to krene, a u isto vreme taj Facebook je onako narastao, ja sam ga otvorio, bio otvoren prema ljudima, kačio neki sadržaj i onda kreće Instagram povezan sa Facebookom, ja samo dodajem Instagram, dolaze tu neki pratioci, ali ja uopšte nisam imao živ kontent, kao sad, to što me ti poznaješ, to je živ kontent, to što sam ja kačio neke fotke, iako i nisam preterano lep, nisam preterano lepo građen i ostalo, kačio neke fotke, nekom se sviđa, nekom se ne sviđa, ok, nije nikakav problem, to mi je dalo šta mi je dalo i ja sam uvijek pričao da je moj adut priča. I stvarno jeste, to se ispostavlja u trenutku, sad sam ono povezao ceo taj influencerski deo do trenutka kad kreće korona. I kao sala mi prazna, ono,
već danima i ja kao, ajde da udarimo YouTube kanal, ali za one koji treniraju kod mene, da ja malo krenem da pričam i vidite i sami u kom to sada pravcu ide. Dakle, od tog nekog izraza influencer onako malo ljigavo, razumeš, to su oni što slikaju selfije onako u nekim ružnim pozicijama i puće usta, ali u suštini influencer je neko ko vrši uticaj, i ako još vršiš dobar uticaj, ti si car. I to je nešto što se probudilo u meni, pogotovo je teško na Balkanu, brdovitom, Srbiji, staroj Jugoslaviji, biti muški influencer, zato što svi kažu vidi ga ovaj, on, ovo, ono, naš, odmah bi svi da ti zabiju neki nož, ali ako ti tu uspeš da budeš ti, da budeš realan, da budeš normalan, to je verovatno nešto što može da uspije, to je meni uspjelo, ja stvarno ovakav sam, onaj ko me od vas poznaje u realnom životu, zna da sam ja baš ovakav, baš ovo što pričam bih ti pričao uživo da sad sedimo ovde zajedno u kolima, tako da to je ono neki najveći why not povezan sa mojom, ajde da kažem, novom veštinom, dakle naučio sam da pričam pred kamerom, prevazišao sam to da čujem svoj glas i da mi je nekako čudan, ružan, da mi nije gotivan i sve, sada u suštini ja kad vidim sebe na ekranu, kad čujem sebe, ja najčešće kažem gotivan mi je ovaj lik. To sam naravno, radio sam na tome, trudio sam se da to napravim i na kraju kad sam uspeo da povežem te veštine i sve ostalo da složim, mislim da se desio jedan veliki why not i sada sa stanovišta koga bih savjetovao da krene sa društvenim mrežama, da krene da radi na ovaj način, svakoga ko želi da pokrene neki svoj biznis, nešto posebno, jednostavno kreneš sa društvenim mrežama i kreneš da pričaš tu priču, kreneš da pričaš neku realnu priču, nastajanje, to ljudi najviše vole, da dobiju onaj ljudski deo tebe i zapamti da su društvene mreže, bilo to Instagram, Facebook, YouTube ili bilo šta drugo, to su u suštini platforme za pravljanje brenda od ljudi. To je najbolje tako shvatiti. Dakle, nemoj da uzmeš da snimaš za YouTube nešto što ti misliš da treba, što ti bi voleo da bude na televiziji, nego snimaj nešto što ti možeš da održiš na duži rok i što će biti gotivno ljudima. To je jedan veliki why not koji bi mnogi mogli da primene, ali ajde da ne smaram više o tome će sigurno biti još priče, idemo sada dalje da pokupim jedne nove mudare za kupanje, zato što bez mudara u Hrvatsku ne treba ići. Ćao, izvini. Ćao. Meni je Miloš ostavio neke gaće. Da, to je to. E, hvala ti, ništa, divno, ništa. Ćao. Evo ga, brate, sreća velika. Još kad vidim da su delfina, to su one kao prvi tim gaće što mi je burazer Neven poslao iz Melburna. Zaprati dabrove, brate. Dakle, Instagram VK Dorčol. Kome se dopadne ovo, evo ga, VK Dorčol. Dorčolica, brate, pogledaj samo. O, vidi ovo, brate, sa Džega, vidi kakve gaće. Idemo. Dorčol, bato, vidi ovo. Dobroveče, cure sa Dorčola. Strava. Seksi ritam. E, ljudi, ovo je stvarno divno. Dakle, burazeri iz VK Dorčol su me provalili, poklonili mi jedne počasne gaće. Toliko će mi biti gotivno da ih nosim ovog leta da to nema nigde. Hvala, burazeri. I opet svima kažem, VK Dorčol, života, zapratiti. Nije slučajno što ću video da završim ovde, mesto gde je sve počelo, u suštini mesto gde je počeo moj why not, ovde na terenu jednom gde sada nema koša, blejali smo svako večer sa 14-15 godina kad smo se malo ispilili sa loptom, ono do 2 ujutru, bukvalno bleja, pričanje, zezanje, smenje, ja sam stalno pričao zašto ne bih živeo u jednoj od ovih zgrada, ovde je tako gotivno, najlepši deo grada, imaš i more, imaš sve, i ono, to se ostvarilo i ne samo to, ne samo da živim ovde, nego sam i napravio gym, napravio ono svoju budućnost, svoju sadašnjost i priču iz koje je krenulo mnogo toga više. Tako da zaključak ove priče je da je nemoguće samo ono što ti sebi objasniš da je nemoguće, a na to utiče i okruženje i mnoge druge stvari kojih si svestan ili nisi, ali ako osvestiš, to je strava za tebe. Još jedan dokaz tome su svi ti ljudi koji su bili uz mene celog ovog života među prvima, na primjer Novak Đoković. Dečko koji je generalno sa juga Srbije, onako porodično, sa ne tako dobrim uslovima i ne tako sad sjajnom perspektivom, koji sve vreme pričao da će biti najbolji na svetu i u jednom trenutku to kreće da postaje realno i evo sada možda i najbolji u istoriji, ono ludilo. I imam još mnogo primjera u svom okruženju raznih sportista i ostalih uticajnih ljudi, između ostalog i ja sam jedan od njih, ono svašta je tu bilo nešto polu nemoguće, a u stvari ispostavilo se da je jako moguće.
Tako da ono, pazi u šta veruješ, pazi ko te okružuje, pazi koje priče sebi prodaješ, zato što sebi možda prodaš sve i svašta ljudi sebi prodaju, ali ti prodaj sebi neku onu dobru priču. Dobro razmisli šta želiš jer možda ti se ostvari i da se ne iscimaš mnogo, tako da ukoliko poželiš da budeš vrhunski advokat, a mnogo voliš da putuješ i voliš da si slobodan čovjek, to je malo kontradiktorno, nemoj to da želiš. Poželi sebi nešto što se slaže sa tim svojim dugoročnim planovima i željama, na kraju krajeva tako ćeš i srećno živjeti. Ja bih s ovim završio ovu priču, nadam se da vam je pomogla i nadam se da sam vam dočarao malo tu svoju why not koncepciju koju sam planirao na Vivaldiju da ispričam. Sećate se šta sam vam rekao na početku klipa? Eto, ko je ostao do kraja, još jednom se izvinjavam. Ko do sada nije zapratio kanal, isto se izvinjavam, ali vrlo je moguće da možda ni ne treba to da uradite. Naravno, ako vam je ovo bilo gotivno, radite to. Ali što se mene tiče, svi koji treba su već tu. Pozdravljam vas drugari, vidimo se iz Hrvatske uskoro ovih dana. Ćao!